Dan četvrti, ovo ima osjećaj kao da nikada neće da se završi, a tek su počeli svoje putovanje. Ostalo je do sada da nauče senke i da nauče kako da se izbore sa šablonom, a to ćemo baš danas da radimo. Ti spava na času! Izvini. Bilo kao, kako se zove? Ema predaje, narode, znači danas radimo grape. Viki? To je rekao i Juče. Drži se, brate moja. Ranije da To je i on pitao juče. Ne znam. Rekao 17 minuta. Znači danas radimo grape, radimo osnovne vežbe na grape-u, a potom radimo stencil making i radite to što budete presekavali jedni drugima. Monsieur, možete da napravite malu pauzicu, pošto vidim kad ja pričam, kako je čovjek upalio kameru, linija je samo krenula ovako na svoju stranu, ali dobro, reci mi, kakva je razlika između grejpa i banane? Malo je teže. Pa po čemu ti je teže sad? Pa više obilno. Mislim, zato što je oblija, pa ti je malo teže da napraviš I onda mora potez. drugačiji luk ruke samo. A recimo tekstura i to kako ti se to čini? Tekstura, mislim da je čak bolje od banana. Bolje od banana. Tvrđe je nekako i ne može da se podsjeti. Dobro, to je istina. Vidiš, podlivčići, tako da to moraš da paziš. Ova je linija odlična, ovdje si Ne, ovdje su ali spremni, ljudi, znam. dobra stvar kod grejpa što možete da se vratite da ispeglate liniju. Tako da možeš da se vratiš ovdje i da ispeglaš liniju, neće se rasvetati. Ovdje ću samo da nastavim. Nemoj da se sekiraš, znači nemoj da se nerviraš. Uki! Pa mnogo mi nešto boje izlazi. Pa mnogo nešto boje sipaš. No pressure, Uki, no pressure, samo te snimamo trenutno. Kako jako, dobro, Jakov, boga mi fino i temeljno, brate moj. Samo malko pliće, brate moj, da ne bi iskasapio klijenta kao što kasapiš taj grape trenutno. Znači samo malo pliće, ali linije su pizzicato, iskreno, da vidimo kako Anđi napreduje ovde. Anđa, boga mi, što smo rekli juče, sporo, ali temeljno. Odlično, Anđo. Kakva ti razlika između grejpa i banane? Malo je zeznuto zato što je okruglo, poduglo je čudno. Pa malo je zeznuto. Ali je bolja kod. Jasno, tako. Ok, sad ćemo da vidimo, sad rade linije, a posle prelaze na senčine. Lepo sam Mikiju rekao, Miki, slaba ti je mašinica. Na koliko volti radi Miki? Kaže meni Miki, brate, radi na 7 volti. Kaže, nije Miki, radi manje. Kako to moguće, brate moj? Šta? Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Zato što ne znaš, sad ćeš da radiš sa roze bojom, brate. Pa da, Miki je mislio da stiska plus, Miki je stiskao minus sve vreme i doveo na najmanju voltažu. Ovako treba da izgleda linija. Znači, neka ti ova linija bude sada vodilja za sve ostale linije. Ispegla ih da budu ovako konsistentne. Ovo je plitko. Ovo je okej. A ovo je duboko, previše. Znači, sad ću svima to da pokažem. Jaki, ovo je dobro, pazi, debele su ti linije, vidi se da si peglao, ali dobro je kod ovoga što nisi napravio podlive. Sad ću ti pokažem linije, kako treba da izgledaju. Znači, ovo je previše plitko. Ovo je okej. Čuviš, ne više od 1,5 mm pod kožu, to je 1,5 do 2 mm. Ovo je previše.
Vidi. Tačno koljem klijenta, tačno se čuje. Da, ona ga je izuništavala, znači Uki ga je... Ja ga popravim. Te moj, desi Maki, desi. Kako ide? Ekspert u tetovažama. Došao nam je danas specijalno controller inspection. Došao sam da vidim novi polaznici kako rade. Vidim, evo. Svaka čast. Ne, njega moramo da tovarimo, čovječe. Vidio sam, od Uki sam juče video neki zmaj, to što je nacrtala, svaka čast. Sve se ja oblišao i pogledao na profilu. Svaka čast. Reci kakvi su nam studenti, brate. Svaka čast, ljudi. Pogledaj Znači, ovo, pomoranđe brate, su ovo. dobile novi dizajn, ekstra. Ekstra. Da li ćeš im ostaviti parče kože? Vrlo rado. Vrlo rado bi dao svakom da mi istetovira kad je za džabe. Ko za polaznici. Kad je za džabi i sirće slatko, brate moj. Stvarno su marljivi, vredni su i odlično radi. Tamo vi rokajte, odo da popijem kafu. Ovo je bio moj Šure, Maki, moj brat moj. On me upoznao sa mojom divnom ženicom. Našim malim pačićima smo objasnili kako da koriste određene tipove igala kako bi napravili savršenu senku. A sada je na njima da pokažu šta su naučili i da vidimo kako se nose sa svojim novim zadatkom. Sviđa mi se. Super je, ti je odlično iskreno. Baš mi se sviđa, neko su mi drugačiji efekti, nemam pojma. Sviđa mi se Šta oba ti i se više Magnum. sviđa, i Magnum ili Shader, šta ti je gotivnije? Ne znam, ali oba su mi cool za rad. Ovo možda za brže se odradi, ali su ovde finiji. Jeste. I baš izgleda, Ovo je finije, da. ali super je rezultat, iskreno. Miki je ušao u ulogu skroz. Miki je tattoo artist, dan broj 1 tattoo artist, ozbiljno. Koliko ćeš da mu naplatiš za taj rad, brate moj? Ništa ispod zelene, brate. Ambiciozno. Dobar dan, Iskreno, stajamo. dobar dan, 100 €. Ambiciozno, brate moj. Anđo, malo si mi se zbunila sa tim Magnumom, jel da? Pa da, gledam kako da ga izvučem. Malo je, Magnum nije baš tako lagan za rad. No. Nikad. Kad bi Magnum mogao svako, Magnum bi bio Opremović tatko. Ljudi, ako hoćete da kupite najjaču opremu kod tatka Opremovića, to je čovjek od koga idete da kupite najkvalitetniju, najpristupačniju i najbolju opremu za tetoviranje. Da tetoviranje prođe glatko, tu je Opremović tatko. Današnji dan je show, znači iskreno danas sam im dao prvi put da rade senku i tačno se vidi zašto je tetoviranje baš težak posao i zašto ljudi moraju da odrade neku vrstu obuke da bi postali vrhunski tattoo artist. Soft shading je jedna od najtežih tehnika u tetoviranju, sad rade to na pomoranđi jer od nekud moraju da počnu. Pomoranđa nije uopšte ista kao koža, ali je, ajde da kažemo, nešto najpribližnije što mogu da iskoriste da bi danas sutra mogli da budu dobri tattoo artisti. Una leti. Ne znam šta ću da radim sa njom iskreno, zato što je jako živa vatra iskreno, a mislim duplo škorpija u horoskopu kao i ja i onda nju treba bukvalno obuzdati u tetoviranju, a previše mi brzo ide, previše brzo radi stvari i plašim se da će da napravi grešku na klijentu. Jedna je stvar kada tetovirate pomoranđu, pa na pomoranđi napravite neki fuck up, pa to može da se ispravi, ali kad se to na ljudima napravi, to je onda jako, jako nezgodno. Što se tiče Mikija, Miki je jako pedantan i sluša me sve što mu kažem, Anđa me sluša sve što joj kažem i njih dvoje mi za sada najbolje napreduju, a Jakov
tu je, Đene, u nekim momentima imam osjećaj kao da me sluša, u nekim momentima imam osjećaj kao da radi dječko sve na svoju ruku, ali iskreno, overall, odlični su, imajući u vidu da su oni uzeli da tetoviraju samo pre nekoliko dana, a tek ćete da vidite sa ovakvim driblingom i sa ovakvim vežbama ima da budu brutalni tatu artisti. Evo, završili smo prvi deo rada danas. Zadovoljan sam sa kako je ispalo na kraju, možete vidjeti. Dosta sam zadovoljniji senkom i imam utisak da mi odlično ide. Na linijama još treba da se poradi, ali bolje su nego juče, rekao bih, i sve u svemu zadovoljan sam. Dan 4. Od samog početka krenuli smo odmah na posao. Prvi put smo uhvatili grape da radimo. Radili smo linije, radili smo senčenje. Ovo je moja naranđa, grape, šta god. Zadovoljan sam. Vidjet ćemo do kraja dana. Ovo je Kiki. Kiki je danas dobila svoju prvu tetovažu i još gratis po nešto. Ovo jebi ga sad. Ali ovo je tetovaža. Danas smo vežbali senčenje, linije, svašta nešto. Tako da je bilo baš interesantno i evo, kao što vidite, to je rezultat. Ajmo smo mandarinu. Ne! Zdravo! Nema da mi ruka! Htjelo se snima. Stani prvo da mi žonglira. Ovo nisu mandarine. Prvi, može? Ovo je crni grape iz mafiote. Radili smo senčenje i baš je zanimljivo. I onda sam ovdje kao senčila, kao da odudara svetlost odavde, ovdje odavde, ovdje odavde i ovdje ima samo krug. Žurim. Rekli smo da sam mnogo brzo, da mnogo žurim, tako da treba da usporim, ali baš mi je zanimljivo. Mnogo mi se spava, mogu vam reći. Znači, još malo žongliram. Ajde, čekaj. Znam samo sa dve da žongliram, to realno nije ni žongliranje kad imam dve ruke. Jel kažem estetično ili aestetično? Ja govorim estetično. Dobro. A zašto piše aestetika, brate? Danas će naši učenici da probaju nešto novo. Naime, sada je došao red na to da ih naučimo kako da izvlače svoj tatu stencil. A šta je to što će oni da izvlače danas? Pri tome će nam pomoći ovaj gospodin Batman. Naime, u ovoj časi se nalazi 8 različitih dizajnova. Oni će ponaosob da je random izvuku po jedan od ovih dizajnova iz ove čase, a potom će svojim kolegama da lepe taj isti dizajn na kožu. Ajde da vidimo šta se to tu nalazi, a oni će sami da vam demonstriraju. Znači, Miki izvlači jedan od dizajnova. Stani ovdje, Miki, molim te, stani ovdje. Miki odmah se vata za bananicu. Ne bananica, Miki. Bananica je tu, brate moj. Znam da voliš slatko, ali, brate, morat ćeš to posle da zaslužiš. Evo, ovako promešaš ruku, ovako izvučeš dizajn i pokažeš ga tačno ovamo u ovu i u ovu kameru, brate moji. Šta je to što je Miki danas izvukao? Šta će to Miki da tetovira? Kermit žabac. Onako, dobro ti ide, brate, uz imidž, šalim se. Ja sam napravio 2 kruga, a onda možete da birate šta je to što hoćete da istetovirate ili da nalepite vašem kolegi. Ajde, Uki, dođe sljedeća. Ona bi odavde, ovako, Uki, odavde. Ako bi mogao ja da dođe sam Frogić. Zamešaj ruku, vola, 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 vola. Pokažite to šta ste... Jao, što je slatko! Baš me zanima kome li će da nalepi ovaj šablon. A morat će, za ove stvari, da, nisam rekao, znači lepljenje, ne, ja ne dolazim u obzir, lepljenje šablona će da se izvlači, vidjet ćemo da li ćemo to da radimo random ili ćemo da bacamo kockicu ko će kome da lepi šablon. Ajmo Anđo, ajmo Anđo, ajmo Anđo. Ručice, mešaj, šta će to Anđo da nam izvuče danas? Šta je to, Anđo, što ćeš da istetoviraš nekome? Fakt ass!
Anđe, izvini, Anđe, Žao mene. na koga će da ide ovaj divan kakt ass motiv? Ja se samo nadam za jako dobro da to neće ići na njega, da ne bi polomilo. Ajde, jako ovako se okreni lepo, brate moji. Ajmo ta MMA leđa, brate, idemo. Idemo jaki, šta si izvukao, brate moj? To Jakov da istetovira. Ovo izgleda baš, ovo izgleda obećavajuće. Ovo je interesantno. Žirafa jaše ajkulu. Gde, brate? Ok, ajmo. Sljedeći krug, ostala su još svakome po još jedan dizajn. Ajmo, Miki, ovo je wow. Znači, ovo što će sad Miki, jao, Miki, šta si dobio? Kao da sam da sam htio da biram moje motive Mikiju. Miki je dobio Donald Trumpa kao bebu. Sad moja. Pa ne može sve u životu kako vi to želite, gospodo. Nemoj da gledaš, ajmo. Šta je još ostalo? Evo, zgrabila si nešto, ne. Kako voli ona da opipa, ona je klasičan, onaj pipač hleba. Ukri je klasičan pipač hleba u prodavnici, samo svaki lebac da ispipa, pa na kraju da izabere onaj koji... Uki, šta si to dobio? Uki, sada možeš da biraš koji ćeš od ta dva motiva da radiš. Ajde, Anđu, šta ćeš ti da istetoviraš? Šta će Anđu danas da nam izvuče? Ne tako, Anđo, obrnuto. Tako, Anđo, tako. Jedva čekam, kome ćeš da nalepiš taj motiv? I šta je to što nam je Jakov dobio za kraj? Jakov dođe, brate. Prvo, Jakove, svaka čast, dobio si bananicu, brate moj. I dobio si posljednji motiv koji je Jakov dobio, da imamo šta je to Jakov dobio. Jakov je dobio bananu. Jakov je svaka čast, dobio si fenomenalan motiv. Kome bi ga... Evo i to. Ne, ovdje. Nismo tako govorili. Anđu, šta ćeš ti da izabereš da... Ovo će ipak. Nećeš kaktes. Ne. Ne želim, bukvalno ovo. Dobro, okej. Anđe će ovo, dobro. Sad prvo da ispipa dobro ova dva motiva. Ja ne znam koji će ovaj. Eto. Cica maca. Ne, hoću ovaj. Ipak sam se predala. Ali znaš kako, ovo ti je teže dosta, samo da znaš. Odlično. Onda ću to. Baš me zanima na koga će da ide ovo. Boga mi Uki. Tačke na glavi je. Boga mi Uki, nervira me koliko je brza, ali to je dobro, to je za posao dobro. Ti nećeš raditi na satnicu zato što ćeš da bankrotiraš na taj način, znači. Secnite vaše stencile okolo naokolo. Šta? Da kad mi je nešto slatko, da ga se zakucalo okolo. Ljubo, ja skloni, molim te, Viktor, od ovo, please. Viktor, vidi kako je sladak. Pićo! Sad ću prvo da uzem ove šablone i preslikat ću ih na fake skin. Znači stavio ovako. A kako ćemo da izaberemo te motive, kome će ko da lepi motiv? U principu igrat ćemo se zuce. Znači prva zuca je Una. Ajmo. Ne smiješ da gledaš.
Okej, neću odigram, ajde, nema veze, ajde. Stvarno. A daj! Kako ste? Tako, ja. Jako. Miki. Kako imate sreće. Jako. Epic fail. Znači, ponadao sam se da će se barem malo izudarati, ali ja ne znam kako su oni iz prve uspjeli da pogode svakog. Trebalo je to malo jače da ga zveknu, pa mislim da na taj način ne bi uspjeli da pogode ko je koga zveknuo. 2 puta iz prve, 2 puta iz druge. Ja ne mogu da verujem da ste sve iz prve, znači ovo se nikad u životu, u nijednoj školi nije desilo. Ovo je u principu isto kao da radite tetovažu jednom jako lošem klijentu koji ima katastrofalnu kožu i jako loš šablon. Jaki, kako ti se čini u odnosu na bananu i na grape? Sad mi se sviđa, grape mi isto dobro išao, banane ne volim baš. Banane, ne voli čovjek banane, ništa. Za tebe onda, brate, jedi kožu, brale. Gospodine, kako vam ide ovo tetoviranje? Ide. Okej, idemo još jednom. Gospodine, kako vam ide ovo tetoviranje? Dobro! Okej, i još jednom. Gospodine, kako vam ide ovo tetoviranje? Ja kažem banane u srcu. Ništa ne može za Anđo, šta se dešava kod tebe? Pazi da ne obrišeš ovaj šablon. Pa malo tapkam samo. Ide ti dobro za sad, super. Malo po malo i bit ćete tetovahisti jednog dana. Iskreno, ja sam se ponadao da će da izrešetaju Uki sa tatu motivima. Uki se spasila da Jakov. Zašto Jakov uvek mora da nagrabusi? Ljudi moji, Jakova su ispečatirali danas. On je moj miljenik. Mislim, svi su mi miljenici. Ali Jakova baš volim kao da zezam da mi je miljenik. To jest da ih zezam sve, da mi je Jakov miljenik, pa malo ono da pravimo tu zajebanciju. Ljudi moji, da ste vi vidjeli njih prvi put, upali se kamera i oni kao... A sada kad se upali kamera, Miki u fazonu... Znate, ja tetoviram. Današnja igra Zuce nakon tetoviranja Grape-a nije meni pošlo po dobrom. Zašto? Pitate se? Pa, izvolite. Filip, moj dragi mentor, me obrio. Dosta ste gledali ovo. Počeli smo da radimo na veštačkoj koži. Do sad je krenulo dobro, vidjet ćemo kako će da se završi. Što se Zuce igre tiče, očajni smo svi bukvalno, ili smo suviše dobri, to ne znam. Ali smo bukvalno svi iz prve pogodili. Miki je junački podneo brijanje, to moram da kažem, od svih nas Miki je to najbolje podneo. Ova koža, ljudi, ovo je, ja ne znam, kao guma, bukvalno, tako da, evo čisto da vidite. Malo sirenu. Nije još gotova, ali ne sarađuje baš, tako da, vidjet ćemo na kraju. Igrali smo Zuce danas da vidimo ko će da izvuče koju tetovažu, da tetovira na drugom. Izvukao sam malo deblji kraj, što se može primetiti po rukama. Ali nema veze, gotivne su tetovaže, tako da
Zadovoljan sam i kako mi je ispao ovaj rad na fake koži, malo je čudno za rad, ali mi se flow dosta popravio. Dosta sam bio nesiguran sa linijama i jako mi je teško išlo, pogotovo na bananama. Ali ovdje sam počeo dosta bolje da izvlačim iz jednog poteza linije, tipa rep, ovaj vrat žirafe koji se vidi ovdje. Jako sam zadovoljan i mislim da sam napredovao dosta. Čak i smrdi. Smrdi. Živela banana i grejpfrut. Gledaj koliko mi je sivo i sve mi se... Da. Igra Zuca najgluplja igra univerzuma. Šalim se, jedino mene. Ko je iz drugog puta sve pogodio? Znači, samo mene nisu pogodili. Doktor ja, a o ovom nemam šta da komentarišem, odvratno. Pauza, gospodo, pauza! Došlo je vreme da probate vaše jučerašnje banane. Pa mislim, Skincraft je domaćinska kuća. Hoćete da vas ja hranim, jel to hoćete? Hoćete da ja idem od jednog do drugog i da vam... Mora malo, brate, mora malo. Izvolite, monsieur. Opala. Izvolite. Okej. Izađi iz workflowa, jesi jela ti možda? Ne. Krene, pa ne, dođi ovamo! Ne, dođi ovamo, molim te. Kako da zaradite? Sidu didu, didu lidu didu, uidu vidu, hidu pidu didu. E pa titi liti. Kao ovo ovdje, gospođa. Ne, prekini da diraš, jebem ti život, jebem, znači... Skidajte rukavice, idi peri lice, za Boga. Idemo da vadimo krv, da vidimo li sve u redu. Da li je inficirala, da li je banana kontaminirana. Tačkica. Kontaminirala sam sve, sem torbice. Trenerku i usta sam uspela da gurnem rukavicu. I iglu. Valeriju nastavljam sutra. I odoh da spavam. Danas su prvi put senčili i prvi put su filovali boju, odlično su se pokazali. Ja ne znam, znači Una ta devojka prebrzo crta. Treba da oblikujem tu njenu sposobnost da ne napravi katastrofu, nego da napravi prebrutalan rad za mnogo kratko vreme, što znači u suštini da je vrhunski tattoo artist. Nisu svi uspjeli da završe, Una i Jakov samo što nisu završili zadatak. Miki i Anđa su poprilično pedantni i za njih ne brinem. Treba im malo više vremena da završe, ali sam siguran da će vrhunski da urade svoje tetovaže. U sljedećoj epizodi ćete vidjeti kako su njihove tetovaže ispale. Mada, faka.